9. septembar. Zato će poznati narod moj u onaj dan da sam ja onaj koji govorim, evo me. Proroštvo Isaijino, glava 52, 6. stih. Bog je naš Bog istine. I na suncu ima pega tamnih, a na Bogu našem nema ni pege, ni neistine. Svaka reč rečena Bogom kroz proroke obistinila se. Kada se slovo Božje vaplotilo u Isusu Hristu Gospodu našem, onda su se pokazala jasna kao sunce sva proročanstva koja su se na njega odnosila, a koja su dotle za Jevreje bila tamna zagonetka. I slovo plot bist veli se u Evanđelju za prevečno slovo Božje, za večnu mudrost Božju, za Sina Božjeg, no u tome otelovljenom slovu Božjem i svako slovo proročko pokazal se telesno. Dok Gospod Hristos nije došao telesno u posetu ljudima, književnici i čteci Svetoga pisma mogli su misliti na mnoge reči proročke dugo i dugo neispunjene, da su to reči samo od proroka kao ljudi, a ne od Boga. No Bog nije dao da se o prorocima njegovim nisko misli, zato je i rekao da će ljudi poznati u onaj dan da sam ja onaj koji govorim. Hteo je Bog, dakle, dati važnost svakoj reči proročkoj i hteo je naučiti ljude strpljenju, da strpljivo čekaju onaj dan, onaj čudesni dan kada će pojava Gospoda na zemlji u telu jasno viknuti u svake uši, evo me, onaj koji je poznao Gospoda Isusa kao Boga u telu, taj je poznao u njemu istovremeno onoga koji je govorio kroz proroke. Evo me, tako i danas govori Hristos, ja sam onaj koji govori kroz svu stvorenu vaseljenu, ja sam onaj koji je govorio kroz proroke, ja sam onaj koji sam kroz telesna usta govorio reči večnoga spasenja, ja sam onaj koji sam govorio kroz apostole, svetitelje i učitelje. Ja sam onaj koji govorim i koji ću govoriti do kraja vremena kroz crkvu moju svetu. Ja sam onaj koji govori i o kome se govori. Gospode, tebi slava i hvala vavek. Amin.